Dragi učenici, dobar dan. Moje ime je Damir Išpanović, a ovo je još jedan čas srpskog kao nematernjeg jezika. Na današnjem času ćemo obraditi jednu narodnu pesmu koja se zove Momak opčinjen obrvama. Razgovarat ćemo i o tome šta vidimo na nečijem licu, koji su to delovi tela na licu, naučit ćemo neke nove reči, pročitat ćemo narodnu pesmu i na kraju ćemo imati jednu zanimljivu igru u kojoj ćete moći da pokažete šta ste danas naučili. Hajde da krenemo od delova tela na licu. Šta to sve možemo da vidimo na nečijem licu? Evo, ovo je jedna devojka, a ovo je njeno lice. Šta sve vidite na njenom licu? Pokušajte sada sami da kažete šta sve vidite na licu. Hajde da pokušamo zajedno. Ovo, šta je ovo? Jedno oko ili oči. Šta je ovo? To je kosa. Takođe, na nečijem licu vidimo i usta. A da li znate šta je ovo? To su usne. A ovo? To su zubi. Ako je jedan, onda je zub. Ako ih je više, onda su zubi. Da li znate kako se ovo zove? Šta je to? To je obraz ili obrazi. Ovo? Šta je to? Sigurno to već znate, to je nos. A da li znate šta je ovo? Ovo su obrve. Zapamtite ovu reč. Hajde da vidimo koje ćemo reči danas pročitati u ovoj pesmi. Šta ćemo to naučiti? Prvo ćemo pročitati selen i velen. Ovo su lekovite biljke. Obrve. Malo pre smo rekli šta su obrve. Nalaze se na licu, iznad očiju. Opčinjen. Da li znate šta znači reč opčinjen? Kada misli samo na jedno, čudno se ponaša. To znači da je neko opčinjen. Voditi, vodim, znači ići sa nekim i pokazivati mu put. Ići peške, znači hodati. A bos, da li znate šta znači reč bos? Kada nema cipele ni čarape, nije ništa obuo, on je onda bos. Gladan, gladna, to je onaj koji želi da jede. Ovo ste već sigurno znali. A žedan ili žedna, pokušajte vi da objasnite ovu reč. Sigurno je znate. Žedan ili žedna je onaj ili ona koji želi da pije. Da li znate što znači reč gaziti? Ja gazim. To znači idem po nečemu, gazim po nečemu. Evo, na ovoj slici vidimo da on gazi po vodi. Hajde da pročitamo ovu narodnu pesmu. Momak opčinjen obrvama. O devojko selem velem, ne uzvijaj obrvama, ne zadaj jad momcima. I meni si jad zadala. Konja vodim, peše odim, čizme nosim, a bos odim. Leba nosim, a gladan sam, vodu gazim, a žedan sam. Hajde malo da olakšamo ovu pesmu. Da je pročitamo i na drugi način. Pažljivo slušajte.
O devojko, selen velen, ne pomeraj obrve, ne pravi problem momcima. I meni si problem napravila. Konja vodim, peške idem, čizme nosim, a bos idem. Hleb nosim, a gladan sam. Vodu gazim, a žedan sam. Da li vam je malo jasnija ova pesma? Kako vam se dopala pesma? Hajde da porazgovaramo o njoj. Evo našeg prvog zadatka. Poveži reči i slike. Reči koje treba da povežemo sa slikama su sledeće. Gladan ili gladna, ako je u pitanju devojčica. Žedan je dečak, a žedna je devojčica. Ostale reči su hleb, obrve, konj, voda, čizme, bos. Da li već znate koja reč je predstavljena kojom slikom? Hajde da proverimo. Gladan ili gladna, to najbolje opisuje ova slika. Žedan ili žedna, s kojom slikom ćemo povezati ovu reč? Tako je, sa ovom slikom. A šta je hleb? Da li ste pronašli među ovim slikama hleb? Tako je, to je hleb. A obrve? Gde su obrve? Evo ih. Ovo su obrve. Konj? Šta je konj na ovim slikama? Gde se on nalazi? Koja slika ilustruje reč konj? Tako je. To je konj. Ostale su nam još tri reči. Voda, čizme, bos. I imamo tri slike. Hajde da ih povežemo. Šta je voda? Tako je. Ovde je. Ovo je voda. Čizme. Evo ih. Ovo su čizme. I ostala nam je reč bos. Sećate se da smo je objasnili. Rekli smo da je to onaj koji nije ništa obuo. On je onda bos. Odlično, možemo dalje. Sledeći zadatak. Hajde da analiziramo našu pesmu. Kome momak govori? Obrvama, devojci, momcima ili konju? Kome on govori? Šta mislite? Tako je, momak govori devojci. Šta kaže momak devojci? Izaberite jedan ponuđen odgovor. Koji je tačan? Ne pomeraj obrve, ne pomeraj se, ne žmuri ili ne gledaj. Šta joj momak kaže? Momak joj kaže ne pomeraj obrve. Idemo dalje. Šta mislite? Zašto devojka pravi problem momcima? Jedan odgovor je tačan. Jer je bezobrazna, jer se šali sa njima, jer se momci zaljube u nju ili jer devojka nije zanimljiva. Šta mislite? Zašto devojka pravi problem momcima? Pa tako je. Momci se zaljube u nju. Hajdemo dalje. Zašto ovaj momak ima problem? Šta je njegov problem? Jedan odgovor je tačan. Koji? Zaljubio se u devojku, ne razume devojku, ne sviđa mu se devojka ili traži devojku. Zašto ovaj momak ima problem? Šta mislite? Tako je, zaljubio se u devojku. Hajdemo dalje. Odgovori na pitanja o momku.
Evo ovde nekih pitanja, a pomoći će vam ove slike da tačno odgovorite na ova pitanja. Šta momak nosi? Momak nosi čizme. Šta još momak nosi? Momak nosi hleb. A koga on vodi? Setite se šta znači reč voditi. Reč voditi znači ići sa nekim, pokazivati mu put. Koga on vodi sa sobom? Vodi konja. A kako ide? Ide peške. A i kako još momak ide? Momak ide bos. Odlično. Ostalo nam je još nekoliko pitanja. Šta gazi ovaj momak? Šta on gazi? Da li se sećate? Tako je, momak gazi vodu. A kako mu je? Kako se on osjeća? Tako je, ako nije jeo, on je gladan. I kako se još osjeća? Kako mu je? Žedan je. Ako nije dugo pio, žedan je. Odlično. Siguran sam da ste znali da uradite i ovaj zadatak. Idemo na sledeći. U ovom zadatku treba da povežemo rečenice koje kaže momak. S jedne strane imamo konja vodim, čizme nosim, hleb nosim, vodu gazim. A sa druge strane, bos idem, a gladan sam, a žedan sam, a peške idem. Hajde da povežemo rečenice tako da one imaju smisla. Ovaj momak kaže, konja vodim, a šta? Tako je, a peške idem. Konja vodim, a peške idem. Hajde da povežemo drugu rečenicu. Čizme nosim, a... Tako je, a bos idem. Čizme nosim, a bos idem. Sledeća. Hleb nosim. Sa čime ćemo povezati ovu rečenicu? Hleb nosim, a gladan sam. Odlično. I ostala nam je još jedna. Vodu gazim, a žedan sam. Ako smo znali da uradimo ovaj zadatak, sigurno ćemo znati i sledeći. Hajde da vidimo. Delovi rečenice su povezani po suprotnosti. Znači, konja vodi, a peške ide. Recimo, bos ide, a može da ide obuven. Sećate se da je rekao momak čizme nosi, a bos ide. Mogao je da obuje čizme i onda bi bio obuven. Ne bi išao bos. S jedne strane imamo bos, s druge strane po suprotnosti je obuven. Šta može da radi momak? Konja vodi, a peške ide. A može da, da li znate kako se na srpskom kaže kada on ovo radi? Može da jaše konja. Hajde da vidimo dalje. Čizme nosi, a bos ide. A može da, šta može da radi? Malo pre sam vam rekao i odgovor na ovo pitanje. Setite se šta sam rekao. A može da obuje čizme i onda će biti obuven, a ne bos. Hajde, probajte sami. Hleb nosi, a gladan je.
A može da... Šta može da radi? Tako je, može da jede hleb i onda neće biti gladan. Vodu gazi, a žedan je. A može da... Šta može? Može da pije vodu. Idemo dalje. Momak razmišlja samo o devojci. Kakav je on? Prevaren, pametan, glup, opčinjen. Šta mislite? Momak je opčinjen. Da li znate šta znači ova reč? Sećate li se šta sam rekao na početku lekcije? Šta znači reč opčinjen? Tako je. Znači kada neko stalno misli na nešto ili na nekoga i stalno o njoj ili o njemu razmišlja. Ovaj momak stalno razmišlja o devojci. On je opčinjen devojkom i njenim obrvama. Idemo na sledeći zadatak. Čime je opčinjen momak? Ako ste pažljivo slušali, znaćete da odgovorite na ovo pitanje. Jedan odgovor je tačan. Momak je opčinjen lekovitim biljkama, devojkom i njenom lepotom, magijom ili hlebom i vodom. Pokušajte sami da izgovorite tačnu rečenicu. Čime je opčinjen momak? Momak je opčinjen devojkom i njenom lepotom. Ovo ste sigurno znali. Idemo dalje. O čemu govori ova pesma? O radu u kući, o ljubavi i zaljubljenosti, o porodici ili o bratu i sestri? Ovo nije teško pitanje. Razmislite i odgovorite na njega. Tako je. Ova pesma govori o ljubavi i zaljubljenosti. Ako pesma govori o ljubavi i zaljubljenosti, kakva je ovo pesma? Šta mislite? Razmislite i pokušajte da tačno odgovorite. Recite svoj odgovor na glas. Ovo je ljubavna pesma. Pesma koja govori o ljubavi zove se ljubavna pesma. Evo nekih reči. Naš zadatak je da ih stavimo u rečenice. Reči koje treba da stavimo u rečenice su čizme, obrve, bos, peške, opčinjen, žedan. Evo i rečenica. Pokušajte sami da pročitate ove rečenice i sami stavite reči tamo gde treba da stoje. Zaustavite snimak, a kada budete gotovi, zajedno ćemo proveriti odgovore. Ako ste završili, hajde da proverimo da li ste tačno uradili. Prva rečenica. Momak je bio, izaberite jednu reč, devojkom. Šta? Bio je opčinjen devojkom. Tako je. A druga? Da li mogu da dobijem čašu vode? Mnogo sam... Šta? Mnogo sam žedan. Ili mnogo sam žedna. Ona ima crne, koju reč ste stavili u ovu rečenicu? Ona ima crne obrve. Tako je. Ako ste stavili ovu reč, tačno ste uradili. Ostale su nam još tri rečenice i tri reči koje nismo iskoristili. Koje su to reči? Sačekajte, moram da obujem šta? Čizme. Moram da obujem čizme da ne budem bos.
Onaj koji nema čizme, on je bos. Ne mogu da idem. Koju reč ste stavili u ovu rečenicu? Ne mogu da idem bos napolje. Tako je. I na kraju, ostala nam je još jedna reč koju nismo stavili u ove rečenice. I hajde da vidimo koja je to reč. Svaki dan idem u školu peške. Odlično. Reči koje smo danas naučili. Hajde da se podsjetimo. Selen i velen. Sećate se da smo pročitali u pesmi. To su lekovite biljke. Obrve. One se nalaze na licu, iznad očiju. Ovo su obrve. Reč opčinjen. Rekli smo da je momak bio opčinjen devojkom, a to znači da samo misli na jedno, samo misli na nju. Čudno se ponaša, jer je opčinjen. Voditi ili ja vodim, to znači ići sa nekim i pokazivati mu put. Momak je vodio konja. Ići peške, znači hodati. Bos. Bos je onaj koji nema cipele ni čarape, nije ništa obuo. Rekli smo da momak ide bos, a da čizme nosi, nije ih obuo. Gladan ili gladna, to je onaj koji nije dugo jeo. Sećate se da je u pesmi momak nosi hleb, ali je gladan, jer nije jeo. Žedan ili žedna je onaj koji nije dugo pio. U pesmi momak je išao preko vode, ali nije pio i bio je žedan. I naučili smo šta znači reč gaziti. Ja gazim. Gazim, idem po nečemu. Momak je gazio po vodi. Odlično. Ako vam je ovo bilo jasno, vreme je za igru. Hajde da vidimo da li ćete znati da odgovorite na ova pitanja. Skoncentrišite se, slušajte pitanje koje ću vam postaviti i pokušajte da odgovorite na njega. Prvo pitanje. Da li momak i devojka razgovaraju? Da li momak i devojka razgovaraju? Ne, oni ne razgovaraju. Devojka ništa ne govori momku. Ona samo pomera obrve, a momak joj govori. Znači, oni ne razgovaraju. Drugo pitanje. Šta momak moli devojku? Šta je moli? Da li znate? Razmislite i odgovorite. Momak moli devojku da ne pomera obrve i ne pravi problem momcima. Treće pitanje. Čime je devojka opčinila momka? Čime je devojka opčinila momka? Tako je. Devojka je opčinila momka svojim obrvama. Da li ste spremni za četvrto pitanje? Šta momak nije obuo? Šta momak nije obuo? Momak nije obuo čizme, a nosio ih je, sećate se. Idemo na pitanje broj 5. Kako se ponaša zaljubljeni momak? Kako se on ponaša? Šta mislite? Momak je zbunjen. Ne zna šta da radi. Sećate se, nosi čizme, a bos je. Žedan je, a ide preko vode, gazi vodu. Gladan je, a nosi hleb. Nije jeo. On je zbunjen. Šesto pitanje. Zašto se momak tako ponaša? Zašto se momak
tako ponaša. Ovo sigurno znate. Momak se zaljubio. On je zaljubljen u devojku. Ako ste osvojili 5 ili 6 bodova, odnosno ako ste znali odgovor na 5 ili 6 postavljenih pitanja, bravo, samo tako nastavite. Odlično. Ako si znao ili znala 3 ili 4 odgovora, na dobrom si putu. Nastavi da se trudiš. Biće bolje. Ako ništa nisi znao ili znala, ili samo 1 ili 2 odgovora na sva ova pitanja, trebalo bi malo više da se potrudiš. Sigurno možeš mnogo, mnogo bolje. I na samom kraju časa, kao što ste navikli, domaći zadatak. Današnji domaći zadatak jeste da opišete kako devojka izgleda. Šta misliš? Kako ona izgleda? Naprimer, kakvo je njeno lice? Kakve su joj oči? Koje boje joj je kosa? Kako se devojka ponaša? Odgovorite na ova pitanja i napiši nekoliko rečenica u svesku. To je bilo sve za danas. Vidimo se na sledećem času. Doviđenja.